Evo, mi smo ovde već nedelju dana, znači na štandu, radimo na prikupljanju potpisa za narodnu inicijativu. Ja ću još jednom da kažem, ne bih želeo da se ponavljam, ali zaista želim to da istaknem, ovo je narodna inicijativa. Znači, ne bi ovo nazvao ni političkom kampanjom, niti bilo čim sličnim, jer ovo je narodna inicijativa koja pomaže razvoju lokala, razvoju lokalne samouprave, onome što je Pančevu potrebno kao našem gradu i mislim da svako ovu inicijativu treba da potpiše, jer u ovakvoj inicijativi treba da nađe svoj interes, ne politički, nego interes kao građanin Pančeva. Kao što znate, dakle, građani Pančeva danas imaju priliku da potpišu peticiju koja postavlja i rešava u stvari tri važna pitanja za građane ove države, za ovaj grad. To su povratak imovine lokalnim samoupravama koji su u 1995. godini oduzeti i centralizovani, što velika kočnica razvoju Pančevu, jer za svaku sitnicu, za sve što bi želeli da urade, moraju da čekaju dozvolu od administracije u Beogradu, povećanje poreza, odnosno povećanje procenta poreza na plate koji bi ostao u opštinskoj kasi, to je za razliku od sadašnjih 40%, 80% i naravno, sami znate koliko je to ogroman priliv novih sredstava, novih dobrih ustanova u zdravstvu, prosveti, sportu i kulturi za ovaj grad i naravno ono što građani Pančeva najradije potpisuju i žele, a to je povratak neposrednog načina izbora za gradonačelnike, jer samo jaki ljudi, lokalno prepoznatljivi, koji na svoje ime mogu da dobiju poverenje građana Pančeva, mogu Pančevo da izvedu iz velike sveukupne krize. Građani Pančeva će dobiti sva primanja od poreza naših plata na naše zarade neće više ići centralizovano negde drugde, nego će ostajati u našem gradu. Poenta stvari je da novac ostane u našem gradu. Naš novac koji smo mi zaradili ostane ovde. Mislim da je važno ono što čujem putem sredstava javnog informisanja, da će mnogo više sredstava ostajati našem gradu. Sada sam pročitao i ovom ovde šta sve može za te pare da se uradi. To je svakako za Pančevo dobro, jer ja sam Pančevac, celog života sam ovde, a u odnosu na to kakvu industriju imamo, privredu kakvu smo imali, Pančevo ima jako malo. Tako da mislim da ovo je jedno od, kako kažem, rešenja koje se meni sviđa i ja mislim da je to dobro, tako da ostaje da se vidi da li će se ovo realizovati. Ja bih voleo da to bude ovako, verujem da će biti. Ja ne mogu da tačno kažem, ali iz onoga što čujem iz informacija koje sad tu odnedavna slušam, trebalo bi da bude ta decentralizacija priliva. Znači, finansijska decentralizacija, ako je to ovoj sada nesrećnoj nemaštini važno je, onda je to to. Šta bi drugo? Prvo je na to čoveku kad ova takva situacija je kakva je, onda je da ta finansijsko-ekonomska kriza, valjda, taj glavni nukleus zbog čega se ovo valjda i radi, ja bar tako mislim.